Dobro jutro, poštovani gledalci. Imali ste priliku da vidite još jedan pregled noći. A kao što smo ovog jutra pričali o našim omiljenim drugarima, našim kućnim ljubimcima, vernim prijateljima, tako je došlo vreme da naša gošća Marija Stanković uđe u naš studio i da nam kaže nešto više o ovom preslatkom i prelepom malom biznisu, možemo tako slobodno da kažemo. Dobro jutro, Marija. Dobro jutro, Marija. Ili ovo preslatke poslasticama za pse, je li? Da, tako već. Preslatke i zdravi. I zdravi, da. Hvala i želim pozdravim naše gledalce. Hvala. Ako ćete iskreno, kao što možete da vidite na ovim fotograficama, ja sam ovim počela da se bavim kada je mom psu Beli bio prvi rođendan. To je kasnije prepoznato kao nešto što je skroz lijepo, interesantno. I na kraju, što ti kažeš, jeste ispalo da je biznis, ali za mene to ne predstavlja biznis, za mene to, iskreno ti kažem, predstavlja zadovoljstvo. I uživam stvarno u svakoj torti koju pravim i u detaljima koje pravim, tako da zaista veliko uživanje. Koliko Bela sada ima godina? Bela sada ima 8,5 godina. Ovo smo joj nešto napravili kad je slavila peti rođendan. Svake godine mi napravimo nešto novo za njen rođendan. Ajde, kažem, izbacimo neku novu sitnicu, neki novi ukus ili tako. Da li ona zna kada je rođendan? Da li čeka tu tortu sad već pošto je to postala rutina? Pa, iskreno da budem, mislim da zna. Zato što se za rođendan uvek stave šnalice, uvek joj dođe neko od drugara iz parka, a pritom njoj je manje više svaki dan rođendan, jer mora da proba svaki keksić koji izađe iz naše kuhinje, da ona odobri kvalitet, tako da eto. Da. Vi sarađujete i sa pet shopovima, znači vaša hrana je testirana, svi sastojci su zdravi, prirodni, ali tako? Možda vam kažete nešto više o samoj proizvodnji? Iskreno da vam kažem, mi smo jedini od retkih koji imamo otvorenu firmu. I imamo sve certifikate s Instituta za meso o zdravstvenoj ispravnosti naših proizvoda. Naši proizvodi su zdravi, to je prvenstveno, pravimo ih od sastojaka koje psi mogu da ručkaju i u stalnom su kontaktu sa veterinarima koji nam pomažu u odabiru novih sastojaka i novih ukusa tih naših keksića. Konkretno sa pet shopovima sarađujemo što se keksića tiče, ali sa tortama manje, jer to je malo drugačije torte. Ja uvek pravim sveže da budu, pravim ih onaj dan kada se isporučuje torta, to je jako bitno da znaju svi i koriste se sastojci koji su stvarno izuzetno zdravi. Evo, Bora drži ovu torticu, nije nama rođendan, ali nekom možda danas jeste, nekom vašem kućnom ljubimcu, psu ili... Ovo mogu i mace da jedu? Mogu. Nije isključen slučaj. Dešavalo se da, recimo, mi naruči, jedna gospođa naručila tortu za psa, ali ona je imala, recimo, i macu koja je zajedno sa psom to ručkala, da. Nikakav problem nije bilo, pa mislim, kažem vam, to su stvarno sastojci koji svi ručkaju, znači i mace, i kuce, meso. Kad kažu torta, odmah sada to bude malo da približimo našim dragim gledocima, to nije slatka torta. Ne, torta nije slatka, ta torta je slana. To je zapravo mesna torta, da, od pirinčanog brašna, pirinča, mesa, stavljamo batat, mislim, šargarepicu, sve što zdravo mogu kućni ljubimci da ručkaju. Inače što bi pojeli kroz granule, nešto slično tome imaju? Pa ne, ovo je mnogo kvalitetnije. Mnogo kvalitetnije. Mnogo kvalitetnije. Iskreno samo još ovo da vam kažem vezano za torte, to zapravo mogu da jedu i ljudi. Ovo? Apsolutno, jer se sve pravi od sastojka koje ručkaju, ja kažem i ljudi, ali je neslano, pošto psi jedu neslano, znači mora i to Znači ovo sad mi kad bi uzeli da pojedemo, morali bi da ga posolimo i možemo lagano da pojedemo. Ili kečap neki preko ili tako, da. Ali evo, pogledajte, vidi kako izgleda ova torta, kako mi smo, eto, igro slučaj, jednom naručili za Kalu i za Foxy. Jeste. I oni su sve pojele. Mogu ti kažem da su stvarno oduševljeni. I posle smo odneli u park. I u park, tako i... Jeste, videla sam da ste to. Evo, ja sam za njih dve spremila, evo, donela sam ovde dve kesice ovih naših zdravih keksića. Tako da, eto, neka uživaju tim nekim našim novim ukusima. Eto, ja mogu da kažem još jednom našim gledalcima da ukoliko, evo, šaljite nam i dalje slike vaših ljubimaca, zaista su preslatki, a mi ćemo da sada pustimo neke fotografije vaših torti. Da. Možemo da vidimo. Eto, to je gazdarica. To je gazdarica, to je Bela.
Ovo je Teddy, slavio drugi rođendan. Beba. Jeste, to nam je komšinica. Znači, mogu da budu keksići u boji. Tako je, i to se koriste zdrave stvari za bojanje keksića. Recimo, roze keksići su sa cveklom, žuti su sa kurkumom. Recimo, pravimo i te kapice. To nam je jedna žena tražila, kao, jel imate kapicu za psa? Ja rekao, ajde da sad uzmem. A možete da napravite možda u obliku, neki oblik? Pa, malo mi je to teže, Zbog mesa. Evo ovo krofnice za pse. Jeste, i cake popsi za pse, i to je bilo za Belicin rođendan. Eto je Belica ponovo za sedmi rođendan. Ima interesantnih stvari, mislim, sad ćemo vidjeti... Ovo je 16 godina. 16 godina, jeste. To nam je najstariji korisnik, ajde tako da kažem. A ovo je beauty. Jeste. Wow, kakva imena. I baš po srpski beauty. Da. Rego, to nam jeste komšija, koji je đavolak, tako mu kaže gazda. E, ovo sam htjela da vam kažem, ovo je interesantno. Recimo, ova torta koju ste sad vidjeli prvo crno-belu, pa crveno-belu. To su nam tražili korisnici koji navijaju za Zvezdu i za Partizan. Wow. Da, imali smo... I njihovi psi moraju da navije. Pa, ne znam. Oni ni ne znaju. To je jedna stvar, a druga stvar je, imalo sam i neke interesantne stvari. Ono što je kuriozitet, a koje ja nisam očekivala, a verujte mi da razmišljam jako puno, vezano za posao kojim se bavim, naručila mi je devojka tortu za otkrivanje pola bebe. Dobro, i? Njena drugarica je trebala da sazna pol. Sazna, ona je znala i ta njena drugarica ima dva psa, dečaka i devojčica. I one su mi naručile tortu, ja sam napravila plavo roze keksići i unutra je bio fil roze boje pošto je bila devojčica. Na otkrivanju pola su se kuce posvađale, pošto je jedna počela da ručka tortu, ova druga je htjela da priđe. Ova prva nije dala, pa su se posvađale kuce, ali na kraju je to sve ispalo jako slatko. Da sam se ja iznenadila, meni to iskreno nikad ne bi palo na pamet. Devojka me potpuno oduševila potezom. Tako da, eto, i to se naručuju torte. I onda su oni vidjeli po filu da je devojčica. Da, da, tako su i otkrili. To je interesantno, imala sam jednu tužnu, ajde da kažem, situaciju, pošto sam za jednu kucu pravila tortu, pa njenom sinu je trebao da bude rođendan, koji je uginuo 3 nedelje pre svog rođendana. I devojka je želela da na neki način obeleži njegov rođendan i tražila nam je tortu koju sam ja, mislim, uradila. Mislim, tužno mi je da pričam iskreno o tome, sa nekim anđelskim krilima i tako dalje, tako dalje. Mislim, ima i tužnih povoda, ali najčešće su, naravno, mislim, veseli povodi. Naravno, imala sam i biser kad sam pogrešno uradila tortu. Devojkom sam se dopisivala i devojka mi kaže, treba mi torta za bubija. Dobro. I sad ja misleći da je bubi devojčica, uopšte nisam obratila pažnju da je meni devojka u dopisivanju napisala plava torta. Ja napravim roze, potpuno roze tortu, čak i kapicu roze. Da. I bubi ode u... Ne, i stavim spakujem u kutiju, spakujem tortu. I dam devojci kutiju i dam joj roze kapicu. I ona kaže, jao, sjajno, baš lepo izgleda, obradovat će se kad bude duvao svećicu. Ja rekao, čekaj, kako duvao? Pa kaže, bubi je dečak. Znači, ljudi, ne možete da verujete koliko sam se ja... Htjela sam u zemlju da propadnem. I šta su rekli na kraju? Pa, devojka je bila zaista vrlo korektna. Ona je išla, imala je opet neku obavezu, neka 2 sata. Ja sam na brzaka otišla kući, napravila keksiće plave, napravila kapicu plavu. Htjela sam, bukvalno u zemlju sam htjela da propadnem, ali na kraju je sve ispalo stvarno kako treba. Pojao je bubi to. Evo, pita koliko, ali dosta ovo za tortu. Evo ga koliko. To ćete morati... Evo ima, kaže ima 100 dinari, je li dosta za tortu? A dobro, to si mogla na ekranu pustiti. Da, da, nema veze, nego sad mi je ovako interesantno. Dobro, to ćete vi da odaberete. Jedino što bih ja lično voljela, a tiče se same torte, je da kad bude neko osvojio tortu, da meni isto pošalje fotografiju, mislim, na Instagramu i na TikToku, pošto nas ima i na tim društvenim mrežama. I ovom prilikom želim da se zahvalim ćerki koja mi vodi društvene mreže, koje ja ne volim, da stvarno nemam, ajde kažem iskreno, nemam vremena, a niti volim da se bavim, niti znam da se bavim njima. I onda mi to uređuje, tako da bih voljela da nas pronađu na TikToku i na Instagramu. Kako mogu vas pronađu? Idealne torte za pse.
jer su zapravo idealne. Boga mi jesu, da. I što se tiče ukusa i što se tiče izgleda, zaista vidi se da je puno ljubavi i truda uloženo u ovo. Ono što mene zanima je koliko dugo se vi bavite ovim poslom i da li znate otprilike koliko ste torti napravili do sada? Ovako, znači mi se ovim bavimo 7 godina. Od Belicinog, da kažem, prvog rođendana. Mada realno mi smo prvu tortu napravili malo pre Belicinog rođendana za komšinicu Kali. I onda je sve to tako krenulo. Poslednje 3-4 godine, recimo neke 4 godine, je baš ekspanzija što se tiče poručivanja. Valjda su ljudi malo i hrabriji da poruče. Da. I verujte da nema... Nema poseban kalup ljudi koji poručuju. Znači, ne poručuju to, recimo, deca, ne znam, odrasli, dečaci, devojčice, muškarci, žene, znači svi poručuju. Znači, ja imam jednu baku koja je poručila prvu tortu kada je psu bio 13. rođendan, pa je poručila i za 14. i za 15. i za 16. kao što ste videli. Tako da ne postoji, onako, malo stidljivo nekada ljudi pozovu telefon pa kažem, jel vi pravite torte za pse? Ja kažem, pa da. I onda kao, pa malo je nama nezgodno, nismo poručivali, mislim, ali je sve to sad već... Da, ali imate onaki, mislim, što te pitan sada, nisam to malo ispratio baš dobro, imate i veće torte? Da, ima veća, ima i veća od ovoga, ima, recimo, ja pravim torte u obliku slova, e, to... kao ljudske torte što imate u obliku slova, torte u obliku broja, znači, meni sve i svašta pada na pamet. Mogu recimo, torte nas prati? E, pa ne mogu. Ne. Pa dobro, mislim... Dobro, moram to kako se budu ženili za svadbu. Svadbena torta. Da, da, da. Da, da, zanima me to da pričamo malo i o predrasudama ljudi koji eto tako... Postoje ljudi koji kažu pas nije za kuću, postoje ljudi koji jednostavno ne razumeju ljude koje vole pse, koji nazivaju pse bebama, to je moja duša, pa kao ne možeš, nemoj da... šta kao izigravate s tim psima, šetajte decu, a čini mi se da sve veći broj ljudi ima kućnog ljubimca. Da li u njima pronalaze tu neku prazninu, ispunjavaju tu neku prazninu koju ne mogu da dobiju tu ljubav od ljudi, pa onda se okreću više psima, životinjama, ugađaju, kupujem torte, vodi kod frizera, čak sad ima i restorani za pse. Ja sam pre neki dan sedala u nekom kafiću gde su mi donijeli sok za pse, prvi sok u Srbiji za pse. Da. Ja sam onda, mislim, ajde, kao iz fore sam kupila, ali kao to je neki od maline, ne znam, ja očer. Iskreno da vam kažem, kao što, mislim, za sve ima ona dobra strana i loše strane, imate ljude koji podržavaju to, ljude koji ne podržavaju to. Iz mog ličnog iskustva uvijek imate mnogo više ljudi koji stvarno vole svoje kućne ljubimce i vole da im pružaju pažnju. Jeste, da. Ovo je lepa je sličica. Da, evo je ovdje neko isto, ovaj car što smo ga vidjeli malo pre, on je slavio rođendan, evo drugi kao što vidite. Ali kaže nije rođen kod Filipa cara. Iskreno da vam kažem, mene ono što ispunjava u ovome što radim je to kad ja dođem na vrata i kad vidim koliko se psi obraduju torti, koliko se vlasnici obraduju i oni torti, meni iskreno da vam kažem puno srce. To je nešto zbog čega ja zapravo sve ovo i radim. Psi su mnogo šašavi, mnogo su simpatični, počnu da skaču na torticu, žele da ručkaju keksiće, odmah dam po neki keksić. Stvarno je jedno veselje. Iskreno da vam kažem, meni je jedna od lepih stvari, recimo ja lično kad dođem kući, Bela kad ustane i kad počne da maše repom, meni to... Da te dočeka. Da. Imam različite slučajeve, to je na kontu ovoga što si me pitala šta ljudi i kako se ljudi ponašaju i šta pričaju, šta očekuju. Ja imam bake koje kupuju torte za svoje ljubimce, imam recimo ljude, parove koji ne mogu svoju biološku decu da imaju, pa onda, mislim, imaju psa kome posvećaju pažnju. Znači imate razne slučajeve. I svakako to lični izbor od ljudi, ne treba niti kritikovati. Tako je. Mislim, uvijek imate nekoga ko će da kritikuje, to je apsolutno jasno. Dobro, to svakako mi se ne bavimo njima, mi smo pozitivne emisije, mi ovde smo da prikažemo nešto lepo i eto možda neko ko je možda imao stid i koga je bio sram da poruši tortu, šta će reći komšije i ostalo da je bitno šta će reći komšije, onda bi svi vozili najbolje traktore, ali to apsolutno nema veze ukoliko vi želite da obratujete svog ljubimca. Između ostalo, ovo je, da kažemo, šaljivo nazvano torta, ovo je u stvari
hrana za pse u obliku torte i koja je vrlo hranjiva i koja ima zdrave sastojke u sebi, koja nema niti ovih obrađenih. Nema, sve je prirodno, znači nema nikakvih konzervanasa, nema šećera, nema, znači baš je stvarno zdravo. Iskreno da budem, tortu jesmo počeli da pravimo zbog Bele, kiksiće pogotovo. Bela je pre 3 godine imala onako jednu malo težu operaciju, a ona je retriverka, rasa je retriverka. I onda smo mi osmislili, zapravo ja sam morala da osmislim neki keksić koji će biti zdrav, gde ona neće ostati uskraćena za poslasticu. Eto, najiskrenije to je... Znači, ona zbog poslastice, uglavnom, to je trebalo da bude poslastica, tako? Keksići zapravo koji su oko torte, oni jesu poslastica. Dešava se, mislim, sad pitaju ljudi kao je mogu da probam. Pa naravno da možeš, mislim, jer to je, nekada se zafrkavaju ljudi i kažu pa torta je zdravija od bilo kojih torta što ljudi jedu. Mislim, zapravo jeste. Možda kažeš otprilike neki sastojak koji ti koristiš, piletina, šta, juneti? Da, pileći file, recimo, možete da izaberete vrstu mesa. Da li hoćete, recimo, ja koristim pileći file, znači ne koristim jedan drugi deo piletine. Pileći file, junetina, skoro sam imala jednu tortu sa svinjatinom koju sam pravila, jednu sam pravila sa ribom, znači mislim to su razni zahtevi, ali uglavnom pirinčano brašno, pirinač, šargarepica, batat, to je sve nešto što psi smiju da... I to se batat jedu. Da, kako da ne. Kako da ne. Znači, i to se izblendira sve ili? Pa fil se izblendira. Znači ova torta ima 2 kore kao prava ljudska torta. Znači ja sam nešto napravila što je, ne mogu kažem da ih poistovetim sa ljudskom tortom, ali ljudi poistovećuju životinje sa sebi dragim bićima. I onda sam ja želela jednostavno da napravim neku tortu koja će ličiti na stvarno ljudsku tortu. Nije to samo fil i ostalo. Mislim, ja sve ove keksiće ručno pravim. Da i sad, znači, sve... ova torta, ona ima 300 grama. Ne, ova torta ima, boga mi, 800-900 grama. I za koliko je to? Koliko to je, za koliko... Da li sve pas jedan da pojede? Pa zavisi od veličine psa. Recimo, koliko je preporučljivo da možda pojede? Evo jedan, kao naša Kale Foxy, pa da one, 3 kile pas. Pa su 2 do 8 kilograma, koliko na primjer. Pa recimo one mogu ovu tortu da podele na 1-2 dana. Znači nikako... Pas od 2 do 8 kilograma. Pa da. Veliki pas uzme pa poručka celu tortu odjednom. Da, oni veći od 10 do 30. Da, oni u principu svi koji imaju velike pse naručuju zapravo i velike torte. Imate recimo situaciju gde se napravi žurka za rođendan. To je dog party. Dog party, da. Ove gde oni izdeju. Šta je izdeju? Jel bi Bora svirao? To ne znam. Jel bi se odazvao da te neko zove da pevaš za pse i svirao? Pa kako je sve ovo počelo i kako su ljudi krenuli, to nije isključeno da će neko i da napravi tako za svog psa žurku i da pozove sa psima. Evo, ako mogu da nam prikače Viber na ekran, neko nam je poslao zanimljivo, kaže, ako ste ukrenuli u poslepodnevnu šetnju sa svojom kucom, ne propustite da svratite u tu i tu pekaru za pse i obradujete čula svojih ljubimaca. Znači, postoji pekara za pse. Pa, sve se odrešava? Da, postoji pekara za pse. Mislim, ne znam... Jeste videli to? Pa, znam da je postojala. Sad, iskreno da budem šta još postoji ili ne postoji, to stvarno ne znam, ne pratim. Mene to ne čudi. Pa dobro, kako u Indiji krava sveta, oni tamo nju kupaju, puštaju muziku na slušalice. Pa da, pa svašta se dešava. Mislim, iskreno da vam kažem, ja sam pravila tortu za psa koga vlasnica zbog posla u toku njenog radnog vremena ostavlja na čuvanje. I imam fotografiju da recimo 6-7 pasa sedi na, ajde da kažem, nekom trosedu i opušteno svi sede. Kao da znaju, pevaju pesmicu, verovatno sve. Pa mislim, da. Danas nam je svi. Pa da, tako da, eto, sve i svašta ima i to je sad već uobičajena stvar. To sad više nije čudno. Mislim, kraj u kojem ja živim pre, recimo, jedno 3-4 godine, kad ja izađem sa tortom da sednem u auto da je odvezem, oni su me onako gledali čudno. Da, ali sad već kad izađem sa tortama, pošto oni sad stvarno već znaju za sve to, i stvarno mi je postalo više, ajde kažem, ko dobar dan, onda se samo šale, a koliko godina puni, ja kažem 5 ili ne znam, i kako se zove. Ali dobro, ljudima je svašta nešto čudno, a i svakako ljudi koji, kako da kažem, nemaju ljubimca, nemaju psa, postoji masa ljudi koji kaže, jao, ne bi kuće nikad u životu, pa posle se ne odvajaju. To uglavnom su muškarci. Istina. Tako, to sam, znam, kao neće meni kuće u životu da uđe u kuću, a posle ih vidiš, spavaju zajedno. Ja sam negdje pročitala da su psi u stvari naša srčana čakra i da oni nama
daju tu energiju i ljubav koja je nama potrebna i zaista kad se tako i blesave i kada nas dočekaju i kad su srećni i malo Foxy je previše srećna, ona nas izgrebe od sreće sve ovako po nama. Znači ona je luda, cvili i to ili se upiški od sreće i tako. Znači nema ništa lepše nego kad je tako pas. Pa mislim, ja sad moram da se našalim, na svoj račun da se našalim. Bela je posle te operacije se malo ubucila i onda kad sretnu mene i Belu, tačno u milion pasa bi znali da je Bela moja, zato što je M malo buckasta, M je onako, ajde kažem, mirna, vesela je i on kaže uvek da je pas ogledalo gazde. Tako da, eto, uvek prepoznaju da je Bela moj pas. Pa, da, pa ja vidim, meni kažu da Foxy liči na mene, a da Kala liči na Boru. Juče su mi rekli u salonu da je Kala iste Bora. Stvarno? A po čemu? Tako kosu sedu i... Pa kažu da je to da psi povuku i da liče na gazdu. Pa to, zato ja i kažem, Bela je buckasta i onako mirna i vesela. Dosta nam je stiglo poruka, eto, sudeći po ovim slikama kućnih ljubimaca i torti, ako možemo da povežemo nekako tablet, režija, da pustimo neke fotografije pasa i rođendana i svega. A vi možete i da nas pozovete, linije su otvorene 011-3063-573 ukoliko ste iz Beograda, a poslali ste nam neku zanimljivu sliku vašeg psa da dobijete na poklon tortu. Evo ja ću sad proći neke fotografije. Kaže ovako, ovo je Bea. Evo, gde možemo da vidimo? Ajdem da vidimo. Samo sekundu, sad ćemo da vidimo Beu. Ovo je Bea slavila prvi rođendan. Ovo mi deluje kao da su i sami napravili ovu neku tortu s pirinčem, ali dobro, sad znate gde možete da uzmete. Jovana nam je poslala ovako više slika. Ima jedno pače, pile, pače. Ima ovako psa koji jede bananu. Da li smije pas da jede bananu? Pa iskreno, mi imamo jedan ukus banana, kikiriki, puter i med, tako da smeju. Mislim, mogu da ručkaju bananu, to im je dozvoljeno. A vidi kako Cindy živi. Ne, ovo je Živkica. Živkica. Živkica, vidi, u tonu je Barbie Živkica. Možemo imamo Živkicu, evo je Živkica. Živkica je preslatka, ali Živkica iz Beograda. Sad ću da vam pokažem još neke, evo. Ti glasaš za Živkicu, dobro. Evo, ovaj pas je slavio isto prvi rođendan. Živkice, ako ste iz Beograda, možda ste osvojili tortu, sad ćemo da vidimo. Evo, pokazali smo Cara koji je slavio rođendan prvi. Idemo dalje. Ovo, ne znam da li Živkice izgleda. Ovo je Maca, naš mačak Zoro. Evo vidite kako je, u kom je stilu mačak Zoro. Mnogo, mnogo poruka nam je stiglo, zaista. A baš mi je drago, vidi ovo, stvarno mi je drago. Maca chill i pije, nećemo da reklamiramo šta, ali... Drago mi je što su pozitivni komentari i što stvarno mnogo više ljudi ima koji vole svoje kućne ljubimce nego oni koji će reći Bože svašta. A da, evo vidite kako je ovaj fashion obučen, ovo je Žika. Žika, evo vidite Žiku šta, kako je fashion. Jao Žika, evo. Vidi Žiku. Evo sad nam šalju ljudi, ako veruješ, evo u sekundi su stigle poruke. Pa samo sam htjela ponovno zavljati. Evo Kaća, vidi Kaću, prvi rođen. Jao. Kaća, Milice Luna tamo kupuje Marija Šerifović, aha, evo još jedan pas koji je slavio rođendan, evo ovako tort u obliku koske, zanimljivo. Da. Ona ima i sovu, vidite sovu. Bože, evo možemo vidimo sovicu. Evo je sova. Ja sam htjela samo još jednom da zamolim. Kogod bude osvojio tortu, pa i ovi ljudi što šalju fotografije, mislim, što se mene lično tiče, mogu da pošalju i nama po neku fotografiju, jer mi uvijek imamo neku akciju što se tiče, ajde nemoj kažem, poklanjanja torti, da ne zvuči ružno, ali volimo nekada da obradujemo i naše, ajde kažem, pratioce na Instagramu i na TikToku sa nekim sitnicama, pa makar to bili keksići za novu godinu, mislim, pošto mi imamo keksiće koje pravimo, recimo, u obliku Deda Mraza, Sneška za novu godinu i tako neke stvari, i onda obradujemo naše pratioce, tako da ako mogu da nas zaprate, mislim, i da ih zamolimo stvarno, kogod bude dobio tortu, da i nas označi da možemo mi da objavimo to. Evo, svi glasaju za Živkicu, tako da Živkica je iz Beograda. Živkice, evo, možda vam kažemo da si osvojila
tortu živkice, ne znam kako ti kažem, na psećem, pravo za živkicu, osvojila si torticu, evo, živkice iz Beograda. Mogu da dođe kod vas, da, kod vas da dođe. Može da, može da dođeš odmah da kreneš tu do Nezvanog junaka i da pokupiš tortu, ona kaže obožava nas, top ste, evo da vidite živkica kako uživa u kolima, mislim da je ovo neki mešanac, šta je ovo, je li da? Pa ja mislim ako sam ja... Pa da, vjerovatno, još bolje. Još bolje, samim tim još bolje, još malo ćemo. Evo vidite kako ovaj pas isto izgleda prelepo. I ona je preslatka, možda će neki drugi put da osvoji kod vas isto neku tortu, znači zapratite svi. Pa ili tortice ili keksići, mi kažem vam uvijek imamo akcije, jer iskreno vam kažem, ja sve ovo ne gledam kao klasičan posao. Razumem. Znači, stvarno uživam u ovome i više puta smo i poklanjali i ne naplatimo i... Meni niste verite. Naplatili, evo ja ću joj kažem javno, niste htjeli da mi naplatite. Nisam htjela, tako. Ali ja sam, nisam poručila zbog reklame, nego sam vidjela, jednostavno pročitala sastav i ostalo i zato sam da. I poručila. Evo, Cindy kaže, lovački terijer rasa, jao hvala, gde da preuzmem nagradu? Nezvanog junaka jedan. Biće na recepciji. Biće na odmah recepciji, možete da dođete. Kod obezbeđenja, mogu i da krenu. Možete i sada krenete. Do 12 da dođu, mi ćemo može, može. Posle torte je sveže napravljena, jutros jako, gore i tako da. Ovaj, jako rano je napravljena, tako da, mislim, ako ne pojede odmah, da. Može da ostane i, u frižideru. I obaveza, eto, da snimite malo i za naš Red TV, za naš jutarnji program. To možemo i da posle da pustimo i da zakat i da tagujete idealne torte. Idealne torte za pse. Da. Eto. Mico, ti si prelepa. Evo kaže mi Cindy, hvala tebi Cindy što gledaš našu emisiju i hvala svima što ste nam poslali toliko slika. Da. Ja mislim da je stiglo oko 100 slika sigurno kućnih ljubimaca. I žao mi je što poklonjamo, ajde da kažem, samo jednu tortu. Pa dobro, ali eto, poklonili smo pažnju, što mislim da je isto jako bitno našim najslađim drugarima, našim kućnim ljubimcima, članovima porodice, ja mislim da je to stvarno jedan... Jesu članovi porodice, član samo porodice. Ne umeju da pričaju. Pa, samo što ne propričaju. To, tako je. Tako. Hvala vam što ste bili naš hvala gost vama. Ovog hvala jutra. Nadam se da vas nismo ne, bilo je stvarno jako prijatno. Ja nisam, iskreno vam kažem, ljubitelj ovaj, kamera i svega toga. Više bih voljela da se moja ćerka malo bavi tim ovaj, gostovanjima i društvenim mrežama, a stvarno sam uživala, stvarno ste jako opušteni i hvala vam još jednom što ste prepoznali ovu kao jako interesantnu temu i jednu baš pozitivnu zapravo stvar. Jeste. Hvala vama što ste nam ulepšali ovo jutro. A mi idemo na prilog naše koleginice Sanje iz Savina, pa se vraćamo.